Ja sam znao, kad je tebe čušnuo njegov, on sad kad izađe, on će prešaltati se na tebe. To je kompleks. On prolazi pred mene i ovako me gleda. Ja bi mu opet rekao, šta me gledaš, koji opet bi ga prebio. I svaki put jače. Ja mora, sve jače, jače dok ne ubije zmiju. A zmiji moraš da sečeš glavu da bi bila mirna. Viš da je to kreten. Juče se izvukao sa nanogicom godinu dana i on nastavlja isto, brat. Znaš, onda ideš do kraja, brat. Napadneš meni ili njega i... ili džah ili bu, brat. A bežiš ovdje ko p***a oko drveta. Još ga ja tu salata, ja ga ubacim tu sa leđa i ti ga odmah dolazi. Kada je krenan da beži, počeo sam odmah da ga ubacim. Počeo da beži, a? Pa da, beži od mene. Beži u krug kao crku za... Znaš, ko je to sramota? Ja ne bi bežao. Sada svi noževima krenete na mene. Nema bežanja. Teta tec, smrt ili odbrana. Nema, brate, to nema. Nikad mi ne bi palo na pamet da bežim.